biegnie, mistrzo. Biće aranžman, verovatno ste to videli na našem sajtu za put u Keln sa direktnim čarter letom na dan pre utakmice, praktično kako ekipa ide. Samo da ispratim ovaj napad Bosića, odlično je spustio u sredinu ka Veljku Nikolić, ovo je ka Luki Iliću i Luka Ilić to lagano rešava. Samo trenutak da vidim koji je minut. Voždovac, ako se ne varam, napravio i prvu izmenu, ali samo da ispratim ovaj korner našeg tima. Evo odlične prilike i gola Bosića. Odlično je izveo slobodan udar, pardon, korner Veljko Nikolić. Samo je na drugoj stativi bio Bosić, odigrao glavom, pogodio stativu, ali lopta mu se na sreću odbila.